Druga tema je kukuruz. Evo ga iza nas. Ja sam laik, ali ono što golim okom mogu da vidim u Pirotskom polju, to je da je kukuruz za sada dobar, da mu je vreme očigledno pogodovalo, ali ovo što sam video kod vas, preko 2 metra skoro visine, to onako ja golim okom kažem, pokazuje da je i ovde nauka imala svoj značajan udeo, pa ću vas zamoliti koja je ovo sorta i kako ocenjujete ovo do sada što se događa kada je u pitanju kukuruz. Pa evo ovako, ove godine imamo 6 hektara ovde na ogovednom polju Zavoda za poljoprivredu. E, tu nije sve, imamo ogovedca, 20 hibrida Instituta za ratarstvo i putarstvo Novi Sad, zatim Instituta za kukuruz Zemun polje da. I Agrosave, semenske kuće Agrosave. I ovde je na neki način zasejano i merkantilni kukuruz koji ćemo brati za zrno, a i za silažu ćemo skinuti po ova površinu. Kukuruz je i sami ste videli izvanredan, a i ako da se primetite da ima izvanredan sklop, znači imamo neki sklop od 55.000 biljaka po hektaru, to je za ovo područje izvanredno i očekujemo stvarno izvanredan prinos. Vremenske prilike su mu pogodovale za sada, on je završio fazu oprašivanja i sada polako kreće faza nalivanja zrna. Nije loše da mu padne još jedna kiša za nekih 10 do 15 dana i onda bi period nalivanja zrna naravno trajao duže, a u svakom slučaju kukuruz je na celom Pirotskom podnevlju i uopšte obzirom na vremensku uslovu do sada i obzirom da je završio već oprašivanje, dati prinos. Sad koliki će biti, to zavisi u narednom. Ima li neka cifra, vaša prognoza za vas, za ovaj vaš ovde, pretpostavljam da će kod poljoprivrednika biti nešto slabiji? Pa rano je ipak govoriti o nekoj rano, ali i da ne padne kap kiše, ja mislim da će prinos ići 6 do 8 tona sigurno zrna i da ne padne kap kiše. Ali, što je izvan prosjeka. Što je izvan, da, prosjeka, ali sigurno će biti... E sad, šta do berbe treba da urade poljoprivrednici još? Pa nema do berbe nekih značajnih agrotehničkih mera, jer je sve završeno u kukuruzu, ne može ni da se uđe. Tako da imamo nešto gde je grad pogodio neka područja i tako. Tu je korov dobio znatnu šansu na neki način, zato što je kukuruz smanjio listnu masu, grad mu je lišće oštetio i onda je kukuruz dobio, korov dobio prostor. Imamo veću zakorovljenost nešto u kukuruzu gde je zahvatio grada, on se oporavio, isto će dati izvanredan prinos, ali kažem, tu je problem korova, posao u berbi će biti, ali ne možemo tu sada da utičemo, jer kažem, kukuruz već je u fazi nalivanja zrna i u oprašivanju, tako da značajnih agrotehničkih mera nema. Počinje ogled od ovaj prvi. Tu je ogled? Tu počinje ogled 7, 3, 5, pa 6, 8, 4, pa na tamo zemu Poljski, pa... Evo on gleda, no je tu puta izdignut, znači. Ok. A od tega sad se oprašuje. Još. Ali ima još vlagu. Ima. Ali je stvarno dobro. Jak je? Jak je. Bio li je skoro ovako? Pa, boga mi nije bio nekoliko godina. Boga mi nije bio tako. Gle, ovo koliko je? Da, da. I kad ti očekuješ berbu? A, pa berba u oktobar, početak oktobra. A sad ako bi se pojavila neka suša? Ima on vlagu dosta, on će, on je, se oprašio uglavnom, tu su raniji hibridi za to smo niče. Aha. On se oprašio i onda on naliva zrno. Koliko ima vlagu do zadnje, on će da iskoristi i koliko može da nalije. Ako mu pada još kiša, on bolje nalije zrno, produži se period nalivanja i onda je jače zrno, jače prinos. Ako mu skrati nasilno, krene da prebacuje hranu prvo iz donje listovu, zrno onda ide malo slabije. I koji je sad najbolji, najbolja vrsta koju recimo vi predlažete ako bi... Pa nema najbolji kukuruz, ne postoji. Ne, znači, koja ide dobro. Grupa, grupa hibrida koji pokažu najbolje rezultate. Ovamo sad u novije generacije ima Zemunpoljski 544. Onda 50-43 u grupu. A šta naši seju? To seju, to seju. To, a? 677 zemljopoljski, novosadski 640, ovi starih hibrida od novih, ima 415, 360.
seju celu veliki grupu zrenja. Pa sad i oni jedan zavisi, jedan bolje ovaj, zadovoljen ovim hibridom, drugim. Da, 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 kome... A72. Pioniri neki isto seju pionir neki.